Što ja kažem? Dakle, želim japanski desert moti. Gledajte, izgleda ovako. Super ideja. Što se dešava? Dodat ću malo brašna. A sad ću iscrtati moj moti. Odlično. Dodat ću uši, oči i nos. Ispala je tako slatka mačka. Sviđa mi se. Stavit ću pored malu saksiju sa biljkom. A ja sam napravila lepo roza testo za moti. Ispalo je tako mekano. Super. Sečem na 4 dela i uzimam šarene konfete. Dodat ću malo na svaki komad. Super. Dobila sam šareno testo. Imam odličan fil. Svaki treba obojiti. Jako ukusno. Dakle, jedan će biti naranđasti, a drugi od grožđa, borovnice i jagoda. Eto, filovi su spremni. Napunit ću moti. I oblikujem moti. Odlično. Ispalo vrlo dobro. A sad ću to sve ukrasiti cvijećem i dodati slatke konfete. Gotovo! Zoe, ti si tako sjajna! I moji moti su spremni. Hajde da ih ukrasimo čokoladom. Sad ću nacrtati slatku facu. Samo pogledajte kako to slatko izgleda. Divno, zar ne? Da. I dodat ću kek sa obe strane. Dakle? Jao, izgnječila si ga. Dajte, sve u redu. Dodat ću čokoladne uši i gotovo. Roxy, probaj. Oho, vi ste tako sjajni, svaka čast. Uradili ste ono što sam htjela. Dakle, probat ću prvo ovo. Wow, to je lepo. Sviđa mi se. Taj fil od borovnice je prelep. Idemo dalje. Šta je ovdje? Kakva slatka panda. Probat ću je. Ukus vanile. Sviđa mi se. Da. I posljednje jelo. Šta je to, moti torta? Izgleda sjajno. A kakav je ukus? Sad ću probati. To je predobro. Ali ko je pobedio? Odlučeno. Rumi. Da, pobeda je moja. Hvala. A sada ja želim ukusan ramen. Čekam vaše varijante. Odlično. Ja već počinjem da kuvam. Treba mi moj nož. Eto, isekla sam pakovanje brašna. Treba pomešati brašno sa jajima. Uradit ću to sve u blenderu. Tako će biti brže. Ja sam rekao da će se vratiti. Sad ću sve upropastiti. Nešto nije u redu sa blenderom. Sakrijte se, devojke. On radi, ali nisam ni stigla da stavim poklopac. Čudno, kako se to dogodilo? Ne, testo je spalo užasno. Šta da radim? Ne, kakav užas. Ideja. Naručit ću rezance. Sad ću sačekati da stignu. Evo ih. To su instant nudle. Stavit ću ih u činije. Dodati boje. A sada skuvati. Ispalo je savršeno. Da, i miris je super. Ostalo je dodati pečurke, španać i rokvice. Dakle, ja sam sve spremila. Okej, onda sad je moj red. Ja ću napraviti testo. Treba ga umotati ovako. A sad ga treba iseći. Gdje je moj nož? Šta je bilo, Zoe? Mira, uzmi običan nož. Dobro, dosadno, ali sigurno. Okej, sečem rezance i stavljam ih da se kuvaju u šerpu. Tako je. A za to vreme ću spremiti jaje. Koristit ću brener. Mislim da je dovoljno. Da, idealno kuvano jaje. Stavit
Stavit ću ga u kalup i pritisnuti. Gledajte kako je super ispalo! Neverovatno! Ja ću propastiti ramen Mire. Dodat ću ljuti sos. Demone, otkud ti ovde? Neću ti dozvoliti da upropastiš moje jelo. Odlazi odavde! Haha, to je bilo smešno. Ćao, čao! Dakle, uzet ću pakovanje za rezance. Stavit ću unutra svoje nudle. Ukrasiti nori algom i jajetom. Ispalo je super! Usput, možda da dodam malo ljutog sosa? Da, par kapi. Tak će biti dovoljno. Odlično! Sve je gotovo. Dobro, sad ja. Uzet ću Nutellu. Otvorit ću mojim nožem. Da probam. Da, uspela sam. Moram probati malo. Wow, baš je ukusna. Dakle, sipat ću je u šerpu. Tako je. Zatim dodati mlijeko i promešati. A sada stavljam rezanci da se kuvaju. Odličan miris. Dakle, vreme za serviranje. A meni su ispali čokoladni rezanci. Ukrasit ću sve šlagom. Tako je. Wow, kakva lepota. I koristit ću šarene konfete. Meni se sviđa ovo. Da, to će biti jako lepo. Ukrasit ću čokoladnim štapićima, marshmallowom i čokoladnim lizalicama. Gotovo. Hvala, devojke. Vreme je da pokažemo Roxy. Prijatno. O, da, hrana. To je zli demon. Ne smeš da jedeš moj ramen, odlazi. Mi ćemo ga sada srediti. Roxy, on neće moći da odoli našem plesu i muzici. Kakvi su ovo zvuci? Moje uši! Rešili smo ga se. Da probam ovo jelo. Izgleda zanimljivo. Probat ću. Wow, to je cool, svidalo mi se. A šta je ovde? Opa! To su rezanci Mire. Kako slatko jaje. Sad ću probati sve zajedno. Idemo. Wow, a sada jaje. Čekajte. Kako je ljuto. Ustima mi sve gori. Potrebno je hitno ugasiti ovaj požar ustima. Probat ću ovo jelo. Tako slatko. Da, to je sjajna ideja. Sviđa mi se. Dakle, pobedila je Zoe. Njeni rezanci su najbolji. Znala sam da će joj se dopasti moje čokoladno jelo. Wow, Jess, ti si tako lepa balerina. To je bilo predivno. Ali oni čekaju tvoje zadatke za kuvanje. Imaš li ideje? Vidimo da si gladna. Shvatam. Cappuccino balerina, golubiro špionira i frutodrila. Zanimljivo. Ko već zna šta da radi? Ja moram prvo da jedem. Znate, odlučio sam da želim da napravim tortu. Kore već imam. Treba dodati fil. Tako je, istisnut ću što više fila. Zatim ponovo kora, opet fil, kora, fil i tako dalje. I posljednji sloj kore. Odseći ću sa višak. Odlično. Da, sve ovo može se pojesti. Ukusno. Pokriću sve sivim marcipanom. I odseći višak. Tako je. A sada treba napraviti od marcipana odeću za naše golubira špionira. Da, izgleda slatko. Dodat ću lice i to je to. Wow, šefe, uspeli ste da napravite savršenu tortu. Čime će vaši konkurenti odgovoriti? Bako Deni, jeste li nešto smislili? Čekajte, to još nije sve. Sada treba rastopiti čokoladu. Kada postane tečna, preliće u kalup. Tako je. A sada treba sačekati da se sprdne.
To je to. Sad imam naočare i kameru. To je to. Ispalo je mnogo lepo, jel da? Ja također sastavljam tortu. Pokriću se marcipanom. A sada okrećem. Gledajte. Napravit ću balerinu kapućino. To će biti njena glava. Nacrtat ću oči. A zatim nos. I usta. Eto, ispalo je preslatko. Unutra ću sipati karamel sirup. I nacrtat ću belom čokoladom lepe šare. Kao da je to kapućino. Lepota. Čini se da se svi smeju jer je to premalo. Dobro, imam lutku. Ona je balerina. Treba samo da joj skinem glavu. Koristit ću ovo i ja. Uspelo je. Namesto glave stavit ću moju tortu. Danny, nemoj sedeti otvorenih usta. Počni da kuvaš, mili. Danny, na tebi je frutodrila. Dobro. Sad ću sve napraviti, Seko. Dakle, treba mi lubenica i katana. I seći ću lubenicu Kija. Tako je. A sada uzimam igračku u obliku glave krokodila. On ima tako oštre zubiće. Stavljam je u lubenicu i dodajem šape. Da, tako je. Ja sam završio. Jess, možeš da probaš prijatno. Wow! Čekajte, ko je ovo? Čudno. Probat ću da pritisnem. Moj prst! Boli me! Nije mi se svidjelo tvoje jelo, brate? Ne! Šteta. Wow! Ovo je prava balerina kapućino. Super! Je li to kava? Sad ću probati. Ne! To je torta! Obožavam! Idemo dalje. Hoću da probam naočara špionira golubira. Tako su cool! Svidjelo mi se. Sad ću probati tortu. Wow, baš je lepo unutra. A kakav je ukus? Wow, to je mnogo lepo. Jako mi se sviđa. Čekajte, je li ova kamera jestiva? Sad ću probati. Kakav jaki blic. Dakle, ko će pobediti? Znam, baka! Hvala, mila. Stvarno sam se trudila. Momci, ne budite tužni. A sada hoću hot dog. To je lako. Odmah ću da počnem. Prvo treba iseći luk. Zatim paradajz i papriku. U lepinju ću staviti listove salate, posle papriku, luk i paradajz. Da. Preko ću staviti višlu i puno sira. Wow, kako to lepo izgleda. Pravo remek delo. Bellissimo. A sad ću malo rastopiti sir. Tako će biti ukusnije. O da. Ostalo je dodati ketčap i malo senfa. To je najlepša kombinacija. Da, ja sam završio. Super. I ja sam smislio šta ću da radim. Treba mi baget. Sad ću izvaditi sav višak. Znate, moramo staviti samo koricu. Tako je. Sada uzimam topljeni sir. Šefe, mogu li pozajmiti vaš brener, molim vas? Da, hvala. Istopit ću sir. On mora postati tečan. Hajde, još malo. Eto, dovoljno. A sada sipam to u pecivo. A unutra stavljam višlu. Ispalo je tako lepo. Ja bih i sam to pojeo. Jess će sigurno biti oduševljena. Napravit ću od toga tun sahura. Danny, ko je to? Dobro, vreme da kuvam. Ništa ne stiže.
U lepinju ću staviti salatu, paradajz i krastavac. Znate, viršle nisu zdrave za decu. Bolje da stavim jednu šargarepu. Tako će biti mnogo ukusnije i zdravije. Jess, probaj. Wow, kako sve lepo! Čekajte, je li ovo hot dog sa povrćem? Mrzim šargarepu. Fuj! Probat ću ovo jelo. Wow, koliko sira! Nevrovatno! Sviđa mi se. A šta je ovdje? O, to je tun sahur! Sad ću ga probati. Super! Unutra je također sir. Pogledajte kako se razvlači. Danny je pobedio. Da, pobede mu je. Znao sam. Svaka mi čast. O, smislila sam tako zanimljiv zadatak. Napravite koktel. Lako, uzet ću žele bombone. A sad ću ih preliti sprajtom. Tako je. I ukrasit ću sve bombonama na ražnjićima. Ovo je tako lepo da bih i sam sve popio. Obožavam sprajt. Dragi, pa to uopšte nije zdravo. Bolje pogledaj šta sam ja smislila. Sečem ananas i vadim unutrašnjost. Ananas će biti umjesto šolje. Unutra ću sipati zdrav vitaminski koktel. Treba iseći šargarepu, pomoranđu i jabuku. Stavit ću sve u blender. I ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Hajde. O, gotovo. Moj koktel je spreman. Sipat ću ga u ananas. Divno. Dodat ću slamčicu, ražnjiće sa bobicama i kišobran. Eto, gotovo. Ma nemate mi pojma. Učite od mene. Dakle, ja ću pomešati borovnice sa jogurtom. Dobit ću mnogo ukusan koktel. Samo treba sačekati da se izmeša. Uključujem i čekam. To je to. Sipat ću ga u čašu. A zatim ukrasiti sve šlagom i borovnicama. Da. Stavljam nanu, slamčicu i to je to. Jess, možeš probati moj koktel. Wow! Od čega da počnem? Wow, neki zanimljiv koktel sa žele bombonama. Sad ću probati ražnjić. Ekstra. A kakav je koktel? Wow, sjajan je. Opa, a šta je ovdje? Izgleda super. Juu, šargarepa, pa sam rekla da je mrzim. I posljednji mlečni koktel sa borovnicama. O, da, a baš mi se sviđa. Super. A znate šta? Odlučila sam. Šef je pobedio. Znao sam da će tako biti.